Igor Markov rodom je iz Vršca, ali se u Ravno Selo kod Vrbasa doselio ženitbom. Njegova tazbina broji dosta članova. Tu su tast Vlado i tašta Mira Erak, a supruga Svetlana ima tri sestre, Ivanu, Vladinku, Ljubicu i brata Zdravka. Negde za vreme korone, kada su ljudi masovno odlazili na selo, došli su na ideju da se bave stočarstvom. Iako nikada nije živeo na selu, Igorova supruga Svetlana kaže da je upravo on došao na ideju da kupe ovce. Bavljanje poljoprivredom na ovom imanju je porodični posao, te tako svi njeni članovi daju svoj doprinos. Kako na imanju ničega nije bilo, sve su uradili sami, napravili objekte, kupili životinje i mehanizaciju i sve što ide uz to. Sada već ulaze u petu godinu bavljanja ovčarstvom. Ideja je bila na početku da prodajemo priplodni materijal ljudima koji žele da se bave isto kao i mi ovčarstvom. To je bila ideja, ali na našu žalost to se tek sada realizuje, pošto je potrebno, kao svakom poslu, prođe neko vreme da bi neko čuo za vas, da neko isprati to što radite, jednostavno da vide to što radite. Morali smo da se pozabavimo tim priplodnim materijalom, da kupimo nešto što je najbolje, jer ako želite se bavite s ovim, znači sve jedan čovjek koji hoće se bavi ovčarstvom, gleda da taj priplodni materijal da ima što bolju, kako vam kažem, poreklo. Na imanju ove porodice gaji se romanovska ovca, koja je najplodnija na svetu, pa je zovu i carska ovca. Ona se jagnji tri puta u dve godine, znači jako veliki broj jaganjaca daje. Može čak i da dostigne do šest jaganjaca u jagnjenju. Veoma su izdržljive, znači nisu podložene nekim bolestima. Postoje stvari koje morate da uradite. Postoje neke vakcine i to koje se daju u jednoj godini, inače su dobre kao majke. Trenutno imamo 87 odraslih ovaca i pošto nam je u toku jagnjenje, trenutno imamo negde 90 jagnjaca. Kako imaju nešto svoje zemlje, prošle godine su prvi put proizveli detelinu, jer je u stočarstvu najbitnije da imate kvalitetnu hranu, kaže Igor. Kabasta hrana, detelina, seno, slama i da imate raznovrsnu tu zrnastu hranu. Oni pored deteline, znači svaki dan svaka ovca dobije minimum 350 grama hrane, znači jedu kukuruz, suncokret, ovas, zob, postoje granule koje im se daju sa 18% proteina za odrasle, kako se zove ovce, a ovi mali jaganjci, pošto oni počinju da se hrane već sa dve nedelje, znači, pored sisanja, oni se hrane, uče da jedu. Oni imaju posebnu hranu sa 60% proteina, pošto je ovo malo jača hrana, pa da ne bi uticalo na njihovo zdravlje. Na dan kada smo posetili ovu porodicu, pohvalili su nam se da je u njihovo dvorište stigla nova mehanizacija, koja će im pomoći u daljem radu. Danas smo se ponovili, znači, na našu farmu će doći kosa za detelinu, doći prskalica i rasipač za đubrivo. Pošto smo prošle godine uspeli da se ponovimo s traktorom i prikolicom, ovo su neke mašine koje nam još fale da zaokružimo ceo proces što se tiče cele proizvodnje. Pošto je jako bitno da imate svoju hranu, posao ko posao je odličan, ali hrana je najbitnija, ona najviše energije odvlači. Kako svi članovi ove mnogobrojne porodice učestvuju u čuvanju ovaca, kažu da im poslovi ne padaju teško i da uvek imaju vremena za sve. Kad ustanete, znači one zahtijevaju da se nahrane odmah, dva puta dnevno se hrane, u našem slučaju to ujutru oko 7 i u zimskom vremenu ih hranimo oko 4, a kako ovo lepše vreme dolazi, oko 6 sati, znači pomiramo tu granicu, znači dajemo tu zrnastu hranu kad pojedu, detelinu i to je to. Proverimo da li imaju svi vode, da li su jaganjci ok, ako ih ima i to vam je to. One budu mirne cedan. Znači kad su zadovoljne, pošto su oni preživari, oni njima je bitno da imaju po ceo dan nešto da jedu. Znači. Ovcama ne znaju imena, ali zato na farmi žive četiri ovna i svako ima priču po kojoj je dobio ime. Imamo Sulejmana, on je dobio ime zato što to je naš prvi ovan i on je bio sa našim prvim stadom, bio okružen sa 30 ovaca.
pa je dobio ime Sulejman, imamo Artura i imamo Igora i Radivoje. Da. I kako se oni slažu? Pa oni se slažu odlično kada nisu sa ovcama. A kada su sa ovcama, onda znaju da budu malo i nestašni. Što se cena tiče, Igor kaže da je zadovoljan, te se nada da će stanje tako i ostati. Živa vaga jaganjaca, to varira. Nekada je niže, nekada je više, trenutno je 650 dinara po kili, a priplodni materijal se prodaje trenutno od 300 do 350 za jaganjce do 4 mjeseca, u obnovi idu od 350 pa naviše. To su znači umatičeni jaganjci sa svim papirima. Trenutno je potražnja velika, ovčarstvo je u ekspanziji, pošto od krize i od korone ona je u najmanjem padu, 0,2%, dok je na primjer svinjarstvo 19%. Ljudi se opredeljuju za ovce pošto ne zahtevaju previše pažnje. A priplodni materijal se prodaje dobro i naravno svaki dan se traži jagnje više što se tiče klanica i mesa. Domaćin će svaki znati, dobar savjet se isplati sa novog portala Vreba, Savjeti sa Agroneba. Posjetite ovog trena i nestaće ta dilema. agrosaveti.rs, sajt koji nudi odgovore.